Lepote stare planine tokom prve likovne kolonije Tuk Tam po staru na svojim platnima ovekovečiće 15 akademskih i amaterskih slikara iz cele Srbije. Različni stilovi slikarski i to mi je drago što je tako. Mislim, ja u slobodnom prevodu kažem, počinjem da živim svoj san. Ja sam stvarno sanjao tu koloniju da realizujem i eto, ostvaruje se želja da u svom gradu to i postignem. I želje je da svake godine budem u nekom drugom kraju Stare planine, da popularišemo naš kraj koji je prelep i možda najlepši u Srbiji i iz ljubavi prema toj našoj Staroj planini trudit ćemo se da budemo na aktuelnim mestima. Prva kolonija organizuje se na lokaciji nekadašnje Velike Lukanje u odmaralištu vodovoda na obali Zavojskog jezera. Ideja je da ovogodišnje bude i početak tradicionalnog okupljanja umetnika iz Srbije, u buduće i iz inostranstva. I želim da ostavim jedan pečat, malo iz nostalgije prema i ljubavi prema svom kraju. I što sam dobio veliku podršku ovde od lokalne samouprave i turističke organizacije kao pokrovitelja, odabrao sam dobar tim koji mi pomaže ovde na terenu, pošto ja živim u Smederevskoj Palanci, pa je malo teže bilo da realizujem. Međutim, uspeli smo da dođemo do kraja, zahvaljujući velikom angažovanju naše direktorke kolonije Vanje Mijalkov, Dragana Jocića i ostalih mojih prijatelja koji su mi pomogli na terenu. Dela koje nastanu tokom kolonije se prikazuju na izložbi koju ćemo organizovati odmah posle kolonije i dela, jedan deo tih naših slika odlazi sponzorima kao nadoknada za ono što su nam izašli susreti kao uspomena, znači uz zahvalnicu. Tokom ovogodišnje kolonije održat će se i raznovrsni programi. Za umetnike će biti organizovani i obilasci sela u ovom kraju Stare planine. Medijski sponzori su Televizija Pirot i Televizija Jasenica.